Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo pričati o Zrenjaninu, šta ima novo tamo. Moj gost večeras nije prvi put ovde, on je već bio, čini mi se, da li prošle godine ili pre dve, on će me ispraviti, kada je bio pomoćnik gradonačelnika za sport. Sada je gradonačelnik Zrenjanina, gospodin Simo Salapura. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našao. Evo, ja odmah moram da kažem, mediji su primetili, ja mislim, u prvim danima kada ste dolazili na posao, kako dolazite biciklom. I onda kaže, jedan od retkih gradonačelnika koji je, da kažem, onako opušten i nije nedodirljiv, kakvi su bili vaši prethodnici, pretpostavljam, pre, da kažem, 10 godina. Pa, ne mora da znači, to je sve neki, ja mislim, stav, lični stav i neki lični stil života. Pošto dolazim iz sfere sporta, nekako sam želeo na taj način da podržim, tada je konkretno bila Evropska nedelja mobilnosti, dan bez automobila, prosto da produžim tu akciju, da podržimo zdrave stilove života, da ispromovišemo ono nešto što je lepo, a jeste lepo da smo u prethodnom periodu izgradili skoro 20 km biciklističkih staza, tako da je to nešto što ćemo svakako raditi u narednom periodu. Inače, samo da se vratim na početak, pre 2 godine sam bio gost. Da, pa znači pogodila sam, ali karakteristično je za Vojvodinu da svi idu biciklom, a često vozače, recimo bar u Beogradu, nerviraju biciklisti i onda ne mogu da prođe, onda kažu jao. Tako da kod vas ovde to i nije slučaj, u Vojvodini, ja to vidim baš. Pa jeste, to je sve više stanovnika se time bavi, evo, upražnjava taj vid prevoza, a posebno kad je lepo vreme. A u razgovoru sa građanima često spominju dodatne biciklističke staze i to će nam biti veliki izazov u narednom periodu da ostvarimo takve želje građana. Evo da kažem, vi ste poznato lice građanima Zrenjanina, dakle bili ste već kao pomoćnik gradonačelnika tu, tako da ne sumnjam da ste se odmah snašli u ulozi gradonačelnika, pa odmah da kažemo šta je ovako nešto što ćete vi prvo uraditi. Možda nezahvalno da pričamo, da kažem, sad o kraju 2020. jer ste od skoro tu, ali od 2021. već možemo da pričamo, a naravno s obzirom na okolnosti u kojima se trenutno nalazimo, ne baš tako srećni. Da, da. Pa, pre svega ono što mi želimo da radimo jeste da rešamo probleme koje su možda i više decenijske. To su problemi već svima poznati i našim sugrađanima, verujem, i široj javnosti. Nažalost, neka priča o Zrenjaninu uvek se prelama preko fabrike vode i preko kafilerije i mislim da je to pogrešno i da to svima šteti. Ono što ja jesam obećao jeste da će se uhvatiti u koštac sa takvim problemima. Nećemo davati nikakve obećanja, nikakve datume, ali prosto građanima sam obećao da će to svakako biti prioriteti u mom poslu i prosto rešavanje takvih problema jeste jedan od izazova, jeste nešto najvažnije što kako bi napredili život u gradu Zrenjaninu. Što se tiče ove godine, kao što ste rekli, ona je svakako specifična. U pitanju je ova specifična situacija koja je zadesila sa virusom korona i svakako da je na neki način usporila neke privredne aktivnosti. Međutim, i pored toga, radilo se, nije toliko u mnogome prirodna aktivnost u Zrenjaninu zamrla. Moram da istaknem da je stanogradnja nešto što trenutno cveta u Zrenjaninu posljednjih 30 godina. Ovih godina upravo imamo najveći rast stanogradnje, izgradnje novih stanova, u pitanju oko 500 stanova, što za grad Zrenjanin je stvarno jedna impoznantna brojka. Također moram da spomenem i otvaranje trgovinskih lanaca. U Zrenjaninu prosto u ovoj godini otvorena su dva nova trgovinska lanca i to svakako pokazuje šta se dešava u Zrenjaninu, pokazuje da u Zrenjanin je počinje da se razvija, da se i dalje dodatno razvija i prosto trgovinci lanci znaju gde ulažu i ulažu tamo zato što tu postoji perspektiva i mogućnost da oni funkcionišu. Da, prosto da razrešimo tu dilemu. Često se u javnosti može čuti, eto, otvaraju se, ne znam, trgovinski lanci po Srbiji, ne otvara se ni jedna fabrika, ali i trgovinski lanci su tu zapravo da zaposle ljude. Pa jesu, oni su tako, oni su verovatno posledica nekih ranijih radnji i privrednog razvoja. U Zrenjaninu konkretno mi imamo i kompaniju Lidl koja je otvorila čak drugi trgovinski objekat u našem gradu. Jednostavno, očigledno je da pored naših lokalnih trgovinskih lanaca postoji potreba
u stanovništvu postoji mogućnost da oni funkcionišu na zdravim prirodnim osnovama, da radnici dodatno budu zaposleni tu, a naravno pokazuje i da dobra konkurencija svakako će učiniti to da bude dobro i krajnjim potrošačima. Evo, kad ste pomenuli stanove, samo da vas pitam, da li su to stanovi predviđeni za neke socijalno ugrožene kategorije ili ne, i šta podrazumeva ta energetski efikasna zgrada? To je nešto što je, vi ste tako, kažem, pioniri u tom. Jeste, jeste. Pa evo, pre svega što se tiče stanogradnje, znači to je pre svega stanovi koji su na tržištu. Znači to je tržišno orijentisana, dakle, stanogradnja, tako je. A imamo je naravno stanove solidarne pomoći. U pitanju je u stvari program za stambeno zbrinjavanje izbjeglice i trenutno se završava jedna zgrada od 40 stanova i ona će vrlo brzo biti useljena. Ono što se tiče, spomenuli ste energetsku efikasnost, moram da kažem da naš regionalni centar za razvoj Banat, dakle, oni su dosta aktivni na prekograničnim projektima, na projektima prekogranične saradnje, i oni su upravo inicijatori uz partnerstvo sa gradom Zrenjaninom na projektu koji se zove energetska održivost. Konkretno Zrenjaninu se gradi prva energetski efikasna zgrada. Projekat je vredan 850.000 evra. Izgradnja te zgrade je već u jeku i očekujemo završetak do kraja godine ili početkom sledeće godine. Međutim, to ima i niz dodatnih, da kažem, mini projekata uz to propratnih aktivnosti, a tiču se pre svega izgradnje master plana za energetsku održivost na teritoriji celog Srednjebanatskog okruga i naravno podrazumeva skeniranje svih javnih objekata. Dakle, da vidimo koliko je njihova energetska efikasnost, odnosno energetska održivost, i na osnovu tih parametara u kom smeru možemo dalje da gradimo kako bi smanjili potrošnju energije. Potrošnja energije je resurs koji je sve više poželjan, sve više neophodan i jednostavno moramo ga štediti. U tom smislu, u tri naše škole u okviru tog projekta su postavljeni aparati koji mere apsolutnu potrošnju energije u svakom objektu, u svakom trenutku, bez obzira na vremenske prilike, i nakon isteka tog perioda od monitoringa dobit ćemo prosto podatke kako i na koji način škole, tri srednje škole u Zrenjaninu, mogu da unaprede svoju energetsku efikasnost. A kada govorimo o konkretno ovoj zgradi, opet ću da se vratim na to, po čemu je ono specifično i kako izgleda uopšte? Tako je. Znači, konkretno u pitanju je model gradnje koji podrazumeva da zgrada bude apsolutno na najvišem novu energetski održiva. Dakle, maksimalan ambijent uz minimalnu potrošnju energije koja daje prosto toj zgradi mogućnost da funkcioniše dalje u pitanju struja, grejanje i tako dalje. I to je nešto što jeste naša vizija ako želimo da budemo moderan grad, grad budućnosti, ako želimo da budemo lider prosto u tome, jednostavno moramo da vodimo računa o energetskoj efikasnosti. S druge strane, razvija se malo i svest kod mladih o tome, to je jako bitno. Dakle, to je jedan vid edukacije za naše naraštaje, pošto je svakako energija je budućnost i prosto racionalno korišćenje takvih resursa je jako bitno. Tako da kažete za mlade, jel mladi odlaze iz Zrenjanina ili se odlučuju da ostanu sada kada su malo, da kažem, povoljniji ovakvi uslovi za život i kada već počinje nešto da se gradi i da se radi? Pa, jedna od glavnih tačaka u agendi, također kada sam obrazlagao svoj ekspoze, kada sam imenovan, jeste da se malo više bavimo mladima. Mi želimo da Zrenjanin dalje bude centar visokog obrazovanja u Banatu. Dakle, želimo da, pored našeg tehničkog fakulteta i visoke strukovne škole, otvorili smo još jedan fakultet, to je fakultet za menadžment, i hoćemo da otvorimo još fakulteta. Mislimo da je to osnova i preduslov da mladi ostanu u Zrenjaninu. Pored otvaranja novih radnih mesta, pored pravljanja nekog ambijenta gde mladi mogu da se iskažu, prosto da njihove resurse iskoristimo, njihove ideje, da budu partner u realizaciji svih naših planova na nivou grada Zrenjanina, prosto oni su pokretačka snaga i naša budućnost. Međutim, danas se teško boriti, svet je jedno globalno tržište. Granice su otvorene i mladi prosto
idu tamo gde im je bolje. Mi pokušavamo. A i posebno specifično to zanimanje management, kažem, nema baš puno potražnje za njima zapravo. Mi pokušavamo, kako god bilo atraktivno zanimanje. Tako je. Mi pokušavamo da pronađemo onaj model i modus kako, na koji način možemo da uskladimo njihove potrebe, njihova zvanja, njihovo obrazovanje sa onim što je neophodno u gradu Zrenu, jer mislimo da je Zrenjanin lepo mesto za život, lep grad za život, u blizini je i Novi Sad i Beograd. Evo, dalje kad pričamo o projektima, industrijska zona jugoistok je interesantna jer je u toku tako izgradnja proizvodnog kompleksa kompanije Ling Long Tire, ako sam dobro izgovorila, čime se bavi, šta će biti tu osnovni zadatak, šta je cilj i naravno koliko ljudi će se zaposliti? Pa u jednom periodu smo ušli u izgradnju i proširenje naših industrijskih zona. Prosto javila se potreba za tim od strane investitora i to je ono što u stvari jeste i pokretač i zamajac grada. Dakle, u skladu s tim, kod nas je i došla, rekao bih, lider u gumarskoj industriji, to je kineska kompanija, to je jedna od najvećih investicija, odnosno najveća direktna strana investicija, u pitanju je iznos od gotovo milijardu dolara. Ako poredimo to gradilište koje je sada u punom jeku, u pitanju je 200 fudbalskih terena. Obim radova, sadržina samih tih radova meri se sa radovima Beograda na vodi. Dakle, to su ozbiljna gradilišta, ozbiljan broj radnika, ozbiljna operativa. Tu su ono što je jako bitno za grad Zrenjanin kao podizvođači, angažovane zrenjaninske firme. Dakle, to je nešto što će svakako doprineti jednom prirodnom zamahu, prirodnom bumu našeg grada i već naredne godine očekujemo da stignu neophodne mašine, da se polako priprema i prva faza puštanja rada fabrike i takođe zaposlavanje 1500 radnika, novih radnih mesta, to je nešto što će dodatno da Zrenjanin malo pogura u tom prirodnom zamahu dodatno i siguran sam da mi danas nismo potpuno svesni veličine takve investicije koja je došla, ne u Zrenjanin, koja je došla u Srbiju, a velikom zaslugom Vlade Republike Srbije, predsednika Aleksandra Vučića, koji su nam ogromnu pomoć dali u realizaciji ove investicije. I ono što je naravno večito pitanje je da li će se vratiti život starim fabrikama kao što su čuvena Zrenjaninska pivara, pa i brodogradilište, ima ih tu još, ali eto čisto da pomenemo samo neke. Pa, nažalost, posle tih nesretnih privatizacija došlo je do pada industrijske proizvodnje i do gašenja velikih giganata u Zrenjaninu. Velikim naporima neke pokušavamo da oživimo, neke, nažalost, ne možemo, ali evo, svetli primjeri su nešto što se radi korak po korak. U pitanju je fabrika piva, dakle, ona jeste da više ne postoji, ali taj brend je ostao usađen. Ali Dani piva postoji. Tako je. Taj brend je ostao usađen našim sugrađanima i upravo zbog Dana piva, upravo zbog tog brenda koji imamo, zbog te slavne prošlosti naše Zrenjanske pivare sa kompanijom Carlsberg potpisan je zajednički dogovor i protokol o saradnji na proizvodnje zrenjanskog piva. Zrenjansko pivo se sad opet proizvodi, a naša ideja je da od svake prodate flaše piva da jedan deo novca ide u jedan zajednički budžet koji će biti iskorišćen za pravljanje kraft pivare. Dakle, to je nešto što će svakako opet doživi pivarstvo u našem gradu, ali moram da spomenem da smo i također pokrenuli i simpozijum o pivarstvu u našem gradu kako bi upravo baštinili tu ideju, gajili i kulturu sećanja. Tako da to je jedan deo jednog specifičnog projekta. Ono što je jako bitno i ono što je primer kako može da se revitalizuje jedan posrnuli gigant, kako može opet da se pokrene, to je brodogradilište BG. Dakle, to je nešto što je bilo brodogradnje uopšte do 2000. godine u našoj zemlji. Imali smo ukupno 9 aktivnih brodogradilišta. Posle 2000. godine tim privatizacijama, znači gotovo više od pola brodogradilišta je ugašeno, među njima i Zrenjaninsko. Međutim, kompanija Rubikon je 2016. godine
otkupila brodogradilište BG iz stečaja, stali su na noge, zaposlili su opet ljude. Ista kompanija je drugo brodogradilište kupila takođe iz stečaja 2019. godine. U brodogradilištu BG je porenut prvi brod od 90 metara 2018. godine u avgustu, a ovih dana upravo treba da se porine i veliki rečni tanker sa drugog brodogradilišta koji je neverovatna težina od 850 tona. Dakle, treba da se porine i da je krene dalje u Evropu. Šta je ono što je izdvojilo Zrenjanin što se tiče te brodogradnje? Pa pre svega to je nekoliko faktora. Pre svega infrastruktura. Dakle, jedno i drugo brodogradilište će biti sada blizu novih autoputeva koji se grade kroz našu sredinu. Dakle, moći će brzo da se dopremi sav materijal, sve sirovine. Drugo, to su prirodne pogodnosti. Dakle, Zrenjanin leži na četiri reke. Sve da kažem, nije samo Beograd na vodi, nego i Zrenjanin izlazi na reku. Tako je, Zrenjanin leži na četiri reke. Znači, može vrlo brzo iz tih brodogradilišta da se brodovi tankiri da se sprovedu u Tisu i Dunav, a ono što je svakako bitno jesu kadrovi. Dakle, mi imamo tu tradiciju ljudi koji su radili u tim brodogradilištima, to su čitave porodice radile. Trenutno sada radi 200 ljudi je zaposleno u jednom i drugom brodogradilištu, a u našoj tehničkoj školi, na tehničkom fakultetu su upravo ljudi školuju za tu branšu. I to je ono također što je prednost da mogu mladi da ostanu u našem gradu. Pomenuli ste autoputeve, oni jesu zapravo preduslov za sve investicije koje dolaze u bilo koje mesto. Dakle, izgradnja puta Beograd, Zrenjanin, Novi Sad. Šta će značiti za građane Zrenjanina uopšte za Srbiju? Pa, mislim da je to više decenijski san koji sanju Zrenjaninci, koji sanja ceo Banat. Dakle, to će doneti jednu novu prednost, jedan novi zamah našem gradu, ne samo našem gradu, kažem, i Banatu. 113 km je duga deonica od Borče preko Zrenjanina do Novog Sada. Ukupno treba da ima 12 petlji, znači čitava ta deonica autoputa. Zatim treba da imamo 4 mosta, jedan nadvožnjak. Dakle, to su stvarno neke stvari, to su veliki infrastrukturni objekti gde mislim, opet kažem, vraćam se i na ovu investiciju sa Ling Longlom, da nismo svesni koliko će to donese jedan novi zamah, novi privredni razvoj čitavom ovom kraju. Inače, vlada Srbije takođe stoji iza ovog projekta, potpisan je memorandum o saradnji sa kineskom kompanijom Shandong High Speed, koja će biti izvođač na tim radovima. Uveliko se radi priprema tehničko-planska dokumentacija. Imali smo nekoliko sastanaka sa svim akterima koji su uključeni u ovu priču realizacije i izgradnje autoputa. I mislim da je to jedan pravi pokazatelj i pravac koliko možemo sada da iskoristimo sve ove prednosti koje imamo i koliko i na koji način može da se ubrza privredni zamah i privredni razvoj našeg grada. A kada bi mogao da bude završen? Da li imate tu informaciju? Po informacijama koje sada imamo, očekujemo da prvi radovi krenu naredne godine. Tako da je to nešto što može da ubrza čitavu priču. Interesantno je da su Kinezima, da kažem, ovaj kraj Vojvodine za investicije vrlo ovako zanimljiv. Stalno ljudi pričaju o nekih oprečnih mišljenja, pa kao šta će nam Kinezi, otkud Kineza toliko, a drugo, oni su stvarno zainteresovani i oni dobro rade to što rade. Dakle, oni zapošljavaju ljude. Pa ovde je stvar, ja bih rekao, više faktora. Prvo, znači ono što mi nudimo kroz industrijske zone, kadrove, opremljenost, podsticajne mere koje daje država Srbija su takođe jedan od presudnih faktora zašto investitori dolaze baš u Srbiju, Vojvodinu ili u konkretnom slučaju Zrenjanin. S druge strane, verujem da su u nama našli dobre partnere i na nivou jedinica lokalnih samouprava da mogu ti projekti da se realizuju. To ste tu i nemačkog kapitala, ne samo kineskog. Jasno. Ima i nemački kapital, italijanski, belgijski, tako da... Pa ćemo valjda postati konačno svet.
Evo, ono što ću za kraj da vas pitam jeste to da razgovaramo malo o Zrenjaninu koji će biti Evropski grad sporta 2021. To je već vaša oblast i tu se odlično snalazite. I evo, to je povod da malo pričamo i o turizmu. Evo, rekomenuli smo dane piva, ali nema Zrenjanin samo dane piva. Zrenjanin je zanimljiv po mnogo čemu, to jeste i grad sporta na neki način. Jeste, jeste. Pa, pre svega, vratio bi se malo na turizam, opet ovim specifičnim uslovima, svaka turistička delatnost je nešto što je najviše možda pogođeno ovim virusom i što se tiče samog turizma, možemo zrenjanin da kažemo da jeste, znači on i neki turizam kroz sport, ja najviše volim to da propagiram. Međutim, u pitanju je Banja Rusanda, u pitanju je Carska bara, u pitanju su Ritovi Donjeg Potisja, u pitanju su mnogo manifestacija, mnogo destinacija u našem gradu koje mogu biti kvalitetna turistička ponuda. Dani piva jesu najveća kulturno-sportska manifestacija, zabavna manifestacija u našem regionu i šire. Ove godine, naravno, nismo održali, ali nismo ni prekinuli tradiciju. Dakle, održali smo na jedan skromniji način, čisto da obeležimo, a naredne godine, nadam se, ćete steći uslovi za pravljanje Dana piva u punom kapacitetu. Što se tiče titula Evropski grad sporta, zašto smo uopšte aplicirali? Pa zato što već decenijama unazad Zrenjanin slovi kao grad sporta. Naravno, zemlju sporta Srbiju čine gradovi sporta. Jedan od tih gradova je Zrenjanin. Zašto Zrenjanin? Zato što imamo 23 olimpijske medalje koji su stvorili zrenjanski sportisti. Zato što imamo dugu tradiciju sportova u našem gradu, zato što imamo dobru infrastrukturu, zato što imamo tradiciju organizovanja velikih sportskih manifestacija u našem gradu i prosto to su bili neki razlozi da nas podstaknu da se prijavimo i učlanimo asocijaciju evropskih gradova i opština sporta sa sedištem u Briselu i da samim tim apliciramo za ovo prestižno zvanje. Sam put podrazumevao je popunjavanje određene aplikacije, digitalnu evaluaciju, jer nismo mogli uživo i fizički ljudi iz komisije iz Brisela da dođe da pogledaju. Pripremili smo film, promo materijale, izbodovani smo i dobili smo taj naslov, Evropski grad sporta. Međutim, ono što verovatno nećemo opet biti prisutni na svečanosti u Briselu, u Evropskom parlamentu je trebalo da bude dodeljena zastava, odnosno titula Evropski grad sporta za 2021. godinu. To će biti verovatno u nekom virtualnom obliku, ali to nas ne sprečava da u narednu godinu uđemo i da ovom titulom u stvari još više poboljšamo uslove za bavljanje sportom, da podstaknemo kulturu gajanja sećanja na naše sportske velikane, legende koji su bili ambasadori ne samo našeg grada, nego i naše države, da podstaknemo malo izdavaštvo kako bi upravo te legende otrgli od zaborava, da podstaknemo sport, besplatan sport, da podstaknemo masovne programe, pričali smo o biciklizmu, o voženju bicikla, to je jedan od masovnih problema, biznis lige, dani pešačenja, polumaratoni, da podstaknemo naše sportske organizacije da se što više integrišu. Dakle, ova korona i ova kriza je pokazala da mora na jedan ekonomičan, efikasan, racionalan način da se upravlja financijama klubom, i ne samo klubom, firmama, gradom, mesnom zajednicom. Dakle, u tom smislu neophodno integrisati sve resurse, u Zrenju ih ima, i kadrovskih, i trenerskih, i igračkih, i finansijskih. Dakle, da probamo da napravimo jednu novu, tako je, probamo da napravimo jednu novu, lepu priču, koja će biti održiva i koja će dati rezultate u jednom dugom vremenskom periodu. Zrenjanin je grad šampiona, Zrenjanin je grad pobednika i verujem da će Zrenjanin i Zrenjaninci da će pobediti sve ove izazove koji su pred nama i da ćemo biti još bolje mesto za život. To je odlično da završimo sa tom rečenicom, ali ja moram da pitam još samo koji su planovi do kraja godine, mada opet kažem nezahvalno pričati jer je ostalo još 2 meseca i nalazimo se naravno u ovom periodu krize sa koronavirusom, pa prosto šta je vaš plan do kraja
osim što ćete, pretpostavljam, saslušati građane, sve koji budu htjeli da dođe do vas? Naravno, u svakodnevnoj sam komunikaciji sa građanima, to je nešto što nas očekuje. Ta operativna dnevna politika podrazumeva da budem i na vezi svakodnevno sa našim mesnim zajednicama. Dakle, planira se sada budžet za narednu godinu. Jako je bitno da probamo te neke stvari koje su lako rešive da rešavamo, a trenutno se sada time bavimo. U pitanju su neki manji zahvati na kanalizacionoj infrastrukturi, na putnoj infrastrukturi u našem gradu koje rešavamo i da pokušamo da to rešimo pre zime. A tokom zime i naredne godine svakako imamo ozbiljne planove da rešavamo ono što je zaostalo. Tiče se i fabrike vode, krećemo jedan novi ciklus, pokazali smo da fabrika može da ima vodu po svim standardima na izlazu, nismo još uspjeli da skinemo zabranu, radimo na tome, napravili smo jedan novi projekat i pristup tom problemu i očekujemo da naredne godine uz obilaznicu, takođe jedan krak obilaznice koji se završava, fabrika vode, početak izgradnje novog autoputa, dakle, je nešto što su svakako izazovi pred nama i verujem da će nam to biti onako lepe vesti za 2021. godinu. Vidimo se u 2021. Hvala vam što ste bili gost emisije Komentar. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.